Kosova în America. Dobar dan, drugovi i drugarice. Ja sam Kesi Kuperović iz emisija Živka na Kosovo i Meto. Mislim, Kosova. Ja sam iz Beglicu iz rad 7,5 godinu. I hoćem da se skažem da se spravi povraćanje Srbu i da se živiju na zajedno baškalak sa komšiju Šiptar, Albanci. Hoćem da se skažem da se nisam spravio zločinu, krimi ljuftes. Nisam kradio i nisam ubio ništa na Kosovu. Samo sam ukradio BMW od Fatmira komšiju. Nisam ukradio, sam pozajmio malo kad sam se zbežio od Kefora. Izvini Fatmir za BMW. Izvini za sve šta sam uradio Milosević, Narodna vojska, milicija. Izvini što sam glasio za moju votu za Milosević 4 puta. 5 puta. Nema vez. Šta je bio je bio. Izvini što sam glasio za moju votu za novu ustavu Kuštitutu Srbiju na prošli mesec. To sam ja šalio. Nema vez, jel da? Šta je bio, je bio. Sada hoćem da se povratim i da se živim dobro kako da se ništa nisam desio. Da spravimo opet multiečničku bratstvo jedinstvu. Baškim vlaznijemu. Hoćem da se budem građanin na Kosova. Nema već što ovoj država se nisam priznao od Beograd. I sada hoćem da mi napravio nova kuća za mene i moja porodica sa mali deca. 2 spratu za centralno granjenje i agregat. I neću da se sprodam ovaj novo kuće za manje od 100.000 evra. Ako mi kosovska država daje traktor, neće da prodam traktor. E, Fatmir, hoćeš kupiš tvoj BMW? I sam učio da se spričam na šiptarsku. Unkam su me fol šip na pazar gilane. Guja jeme nuk diku kam su me fol šip. Por undu me bo šokit me šiptar. Roft Kosova elir. E, a je bio dobro? Roft Kosova elir. Roft Kosova elir.